Zdravo, Aleksandre. Koji si ti sad razred? Treći, sad ću četvrti. Lepo. Kad kreneš u 5. razred, na koje bi sekcije ti išao od ovih što si sad video? Robotika. Šta ti se najviše sviđa kod robotike? Programiranje robota. Da li bi želeo time da se baviš i kasnije? Da. Hvala. Zdravo, Nataša. Zdravo. Videla si sad neke ovde sekcije. Na koje bi ti išla? Pa ne znam. Da li ti se sviđa robotika, medijska radionica, književne jezičke atelje? Robotika. Robotika? Da li bi želela time kasnije da se baviš? Pa da. Hvala. Dobar dan, Nenade. Video si sad ovde neke sekcije. Na koje bi ti išao? Pa na robotiku, šta bi drugo nego robotiku? Da li ti se možda svidjelo maketarstvo ili medijska radionica ili samo robotika? Jok, samo robotika. Šta ti se najviše sviđa kod robotike? Pa kada pravimo robote i crtamo ponekad. Pa, lepo. Da li bi se bavio robotikom i kasnije? Da. Hvala. Dobar dan, nastavnice. Vi vodite dramsku sekciju. Recite, šta radite tamo? Ove godine smo bili jako aktivni, uglavnom smo provodili vreme van učionica, išli smo u bioskop, išli smo u pozorište, učili smo o operi, gledali smo Čarobnu frulu. Kako mislite da je to uticalo na razvoj dramske sekcije? Pa mislim da su deca jako zadovoljna, njima je interesantno kada provode vreme van učionice. Kao i svake godine obeležavamo Maslenicu, tradicionalan ruski praznik, pravimo palačinke. Ove godine je to bilo u okviru dramske sekcije kada smo i naučili neke tradicionalne ruske pesme. Hvala mnogo. Dobar dan. Vi, nastavnice, vodite koju sekciju? Održivi razvoj. Što radite na toj sekciji? Svašta nešto, bavimo se zelenom kozmetikom, bavimo se generalno održivim razvojem, zaštitom životne sredine i još sa raznim aktivnostima. Što mislite, kako je to uticalo na vaše učenike? U kojoj meri i kako misliš? Pa kao, da li ste ih osvestili o tome koliko je bitna taj održivi razvoj? Naravno, posebno za ovu granu ekologije, da razviju svest o tome da je i tekako ta zaštita životne sredine poprilično važna. A i na ovu drugu stranu za tu zelenu kozmetiku da i tekako možemo da na lakši način, ekonomični način dobijemo što bezbednije proizvode koje i tekako možemo da koristimo. Hvala mnogo. Hvala tebi. Na koju sekciju vas dvojica idete? Pa sve. Na robotiku. I šta vas najviše sviđa kod robotike? Pa sve što pravimo. Isto, pa sve te stvari, ti roboti, mikročipovi, ti projekti, sve to dobro. Da li bi nastavili da idete na robotiku? Da. Ja sam rekao da. Hvala. Zdravo, na koje sekcije idete? Ja idem na robotiku. Maketarstvo. Lepo, i šta vam se sviđa kod tih sekcija? Pravljenje. Meni je zanimljivo kako pravimo robote i vozimo dronove i tako. Da li bi nastavili da idete na te sekcije? Da. Rado bih nastavio. Hvala. Zdravo, na koje sekcije idete? Ja idem na hor. Na šah. Šta vam se sviđa kod tih sekcija? Šta vam se sviđa kod tih sekcija? Pa ja volim da pevam. Šta si rekao? Šta vam se sviđa kod tih sekcija? Pa da učim da igram šah. Da li bi nastavili da idete na te sekcije? Ja da. Da. Hvala. Zdravo, na koja sekcija bi išao? Robotika, medijska radionica, na koju bi išao maketarstvo? Robotika. Šta ti se najviše sviđa kod robotike? Za pravljenje. Da li bi se bavio robotikom i kasnije? Možda. Hvala. Zdravo, Dunja, na koje sekcije ideš? Zdravo, idem na sekciju klavir. Ok, šta ti se sviđa kod te sekcije? Pa volim da sviram klavir i uživam dok to radim i volim da sviram razne pesme i volim i nastavnicu. Da li bi nastavila da ideš na klavir? Da bi. Hvala. Zdravo, Marko, na koju sekciju ideš? Pa ja samo idem na šah. Ko ti se sekcija ovde najviše svidela? Pa meni se svidela samo maketarstvo i malo robotika.
Da li bi išao na te sekcije? Pa išao bi zato što ovako maketarstvo volim zbog tehničkog, zato što tehničko mi je najomiljeniji predmet. Hvala. Zdravo, Nina, na koje sekcije ideš? Ja idem na klavir i tamo nam je baš lepo, učimo da sviramo razne pesme, nastavnica nam puno u tome pomaže. Šta ti se najviše sviđa kod klavira? Pa najviše mi se sviđa što nema treme, opušteni smo i mnogo mi se sviđa klavir. A da li bi nastavila da ideš na klavir? Da, naravno. Hvala.